verujem da će svoga pobediti, da će demokratija ipak doći i u Srbiju i da će današnji skup tome doprineti. Eto, toliko, hvala. A najbitnije je, ako dođe do ujedinjavanja opozicije na ovom ključnom pitanju smene ovoga režima i dolaska demokratske vlasti, koja je jedina šansa, jedina nada da spasemo Kosovo, da se ono ponovo integriše u Srbiji. Dobar dan. Očekujemo sve najbolje. Očekujemo da opozicija danas kreće oko račun pobjede. Zvolite, zvolite. Zvolite. A mislim da ću moći više da vam kažem posle njega. U svakom slučaju, ovo je nastavak razgovora koji su počeli pre nekoliko meseci i jedan sastanak sam ne može da donese preokret, ali je važan ka onome ka čemu se stremimo, a to je zajednički nastup opozicije u borbi za ravnopravne izborne uslove. To je sve što mogu da kažem, naravno, pre samog sastanka. Zvolite, gospodine. Dobar dan.